Ok, čujemo se, da, moramo da počnemo, samo sekund da ja setujem vremena, ali to radio treba i telefon, samo sekund. Klik. Ok, vi imate šta da vidite, zabavljate se sada dok ja setujem telefon, evo ga. Setovano vreme, još jedno vreme da setujem i šta vi vidite? Vi vidite eksperimentalni setup koji sam napravio da vam pokažem, zapravo da se ja malo igram, na kome se nalazi šantiranje. Međutim, ovaj primer vam pokazuje mnogo toga. Dakle, šta imate ovde, možda vidite, možda ne vidite, ne znam kolika je rezolucija, mikroamperimetar. To je mikroamperimetar koji meri do 100 mikroampera i ja sam ga povezao tako da bude voltmetar. Kakav voltmetar? To je voltmetar koji meri napon, koji bi teorijski trebalo da bude to neka mala unutrašnja otpornost, ja sam stavio 100 kΩ na red, prema tome 10 V napona kroz 100 kΩ će da da 0,1 mA, odnosno 100 mikroampera. Ja sam ovde napravio napon koji je 7,5 V vršna vrednost, niska, ova, low level, kako se to zove, minimalna vrednost je 2,5 V, i ja menjam taj napon sa frekvencijom od 250 mHz, 0,25 Hz, dakle period je, evo ga, sad će nam kaže 4 sekunde. Ok. Dakle, i šta sad vidite? Prvo što vidite, vidite onu srcastu kazaljku koju sam vam rekao, ima na nekom ampermetru, međutim, pobrkao sam koji je ampermetar. Dakle, mislio sam da je ampermetar koji mi sticam okolnosti ostao na stolu, to je ovaj ampermetar, međutim, nije taj ampermetar, nego je u pitanju mikroampermetar sa laboratorijskih vežbi nekadašnjih. I to je to. Dakle, vidite tu kazaljku. Drugo, pogledajte šta se događa, na desnoj strani imate osciloskop, koji vam pokazuje kako izgleda napon. I on je čas 7,5 V i čas 2,5 V. To bi trebalo da bude negde oko 750 mikroampera i 250, naravno nije tako, nego je nešto manje, što je karakteristika svih instrumenta koji su stari jedno 50 godina i nisu nikada baždareni. Međutim, ono što vidite, to je, pogledajte kakav je tranzijent. Vidite kako nije optimalno dampovana, nije prigušena kazaljka, nego ona osciluje oko one finalne vrednosti koja će da se desi, koja će da ostane. Dakle, to vidite, to je jedna stvar. Drugo vidite da kad sa 4 sekunde periodom menjate napon koji primenjujete na ovaj voltmetar koji je napravljen od mikroampermetra, to je onaj dodavanje rednog otpornika, dakle ovo je primer koji treba da vam ilustruje dodavanje rednog otpornika, taj redni otpornik je ovaj otpornik od 100 kΩ koji se nalazi ovde. Dakle, to u tom slučaju otprilike vam pokazuje, dakle on uđe u ustaljeno stanje, evo ga sad, pa pređe, pa uđe u ustaljeno stanje, pa pređe, pa uđe u ustaljeno stanje. Dakle, to je situacija gde vi praktično merite dva napona koji se menjaju. Međutim, ono što će meni interesovati malo kasnije, a to malo kasnije je danas, ja ću sada ovu frekvenciju da povećam. I neće više biti 250 mHz, nego će biti, na primjer, 1 Hz. I pogledajte, na 1 Hz ta kazaljka nikad ne ulazi u ustaljeno stanje, dakle ona se stalno kreće, ona stalno maše nešto po ekranu. Ok, idemo na 10 Hz. Na 10 Hz ta kazaljka podrhtava, na 5 Hz bi podrhtavala još više. Evo ga kako podrhtava na 5 Hz. Na 10 Hz ona podrhtava, ali na 100 Hz ja očekujem da će ona potpuno da se smiri. Dakle, mi bismo očekivali da ona pokazuje negde oko 50 mikroampera, ona pokazuje 42 mikroampera, kažem, nije baždaren nikad instrument, trebalo bi sad da ga baždarim, ali ko će to da radi i zašto je to uopšte pa bi. Aha, i pogledajte kako izgleda napon. I sad vidite napon i vidite šta vidite na mikroamperimetru. Vidite nešto što je proporcionalno srednjoj vrednosti tog napona. Aha, a ako ja promenim napon, opet 42 mikroampera je struja koja prolazi kroz taj ekvivalentni voltmetar. Aha, a ako promenim oblik napona opet, pa ja opet vidim istu stvar. Dobro, ok, 100 Hz. Ajde sada da kažemo 1 kHz. Ups, isto. Promenim oblik, isto. Promenim oblik, isto. Šta je karakteristično za ove različite oblike? Karakteristično je to da su svi ti oblici imali istu srednju vrednost. Dakle, ovaj voltmetar je voltmetar koji vam meri srednju vrednost napona. Ajde sad da uradim jedan totalni bezobrazluk. Ajde ovako, da vratimo sad frekvenciju na... šta je bilo? Ne, neću period, nego ću frekvenciju na 250, 250 mHz. 250
250 mHz, pogledajte kako se rampa, kako se talasni oblik polako menja. Dobro, to je redno. To sam očekivao. Međutim, sve ću da promenim high level, neće da bude 7,5 V, nego će da bude 10 V. Promenit ću low level na 0 V i promenit ću waveform na square. Evo ga, dakle, ne ide do kraja. Ok. I sad ja očekujem da ću ja imati nešto veću srednju vrednost koju merim. Ja ću sada da podignem frekvenciju, dakle frekvenciju menjam i sad kažem neka ona 10 Hz. Na 10 Hz će to malo da šejkuje. Ups. Evo ga. Aha. I šta se događa? Opet imam 42. A zašto imam 42? Ili recimo kažemo 100 Hz. Kada sam promenio i donju i gornju vrednost. Pa, imam 42 zato što su pomerene jedna na gore, a druga na dole za istu vrednost. Hajde sada da ovaj low level sa 0 V podignemo na 5 V. I pogledajte, srednja vrednost kako je skočila na 62 mikroampera, što se može preračunati u ekvivalentne volte. A ako spustimo frekvenciju, gde je frekvencija? Na 250, nije 200, nego ajde, neka bude opet isto, na 250 mHz. Kao što vidite, opet osciluje, međutim osciluje između većih vrednosti. Ok, vratimo se ponovo na 50 Hz recimo, 50 Hz. Na 50 Hz, to je otprilike 62 mikroampera. Promenim oblik, opet ista priča. Promenim oblik, opet ista priča. Dakle, nezavisno od oblika signala, ovo vam je voltmetar koji je napravljen od amperometra koji meri srednju vrednost napona koji je primenjen na njemu. To je bila početna priča. Ova priča će nam biti korisna danas u nastavku ovog predavanja. Međutim, sada moram da se prebacim na prednju kameru i tu vas čeka Artonov šant. Dakle, Artonov šant je nešto što može, ako pristupite na pogrešan način računanju, da vas uplete u velike računske teškoće. I ovde je cilj da vam pokažem jedan šant koji se koristi i to se koristi kod amperometara, poput ovoga ovde, dakle to su ti šant otpornici, ne znam koliko to uopšte možete da vidite. To je stari alometar koji je bio jako popularan instrument. Dakle, ti šantovi su vam ovde vezani, a one teške šantove, ljute, za velike struje, imate ovde. To su ove bakarne trake. Dakle, tako izgledaju ti šantovi. Dakle, šta sam htio da vam kažem? Dakle, mene sad interesuje da odredim kolike su otpornosti tih otpornika R1 do RK. I ako ne pristupite na pravi način toj analizi, možete da se upetljate u velike matematičke teškoće. Dakle, cilj je da vam pokažem kako treba gledati jednačine, a ne komplikovati sebi život straightforward pristupom. Dakle, ako vam direktan pristup, ako pravolinijski gledate, ne daje rezultat, morate malo da pogledate jednačine, a ne da krenete pristupom koji ja zovem metod sumanutog pisanja jednačina, gde ćete se izgubiti u računu. Tako nešto nikad nećete imati na ispitu, jer ja to neću da prebavim. Ok, sad šta je ovde problem? Ovde je ideja bila da imate šant koji će da spreči onaj problem odvajanja. Dakle, šta je problem odvajanja? Problem odvajanja vam je ako imate šantove koji izglede ovako. Dakle, čekaj, sad nisam baš planirao da ću ovo da vam pričam. Neka ovde bude preklopnik, pa ovde neka bude prvi šant, pa ovde neka bude drugi šant i ovde neka bude treći šant. Ok, ups, neću crtam masu, neko da bude potencijalno neutralno, tako da ne bude nužno na masi. Evo ga ovako, ovo će recimo biti minus od amperimetra, dakle ovde je plus, ovde je minus. I sad ovde imate RS1, RS2, ovde imate RS3, to su opsezi za struju I1, I2, I3. I ovde imate neku unutrašnju otpornost R0 i ovde imate I0. I šta je problem? Problem je ako ovde gurate veliku struju, neko veliko I, i onda kada prebacujete se I1 na I2, ako nemate kontakt, tada može da se desi da vam sva struja I prolazi u ovoj petlji i da vam spali ovaj instrument, da on izgori. Dakle, to ne želite. Naravno, postoji varijanta da napravite mehanički prekidač koji će prvo, znači, prebacivanje sa I1 na I2, da ide tako što ćete prvo da priključite položaj I2, pa ćete onda da isključite položaj I1.
Međutim, to je mehanički prekidač. Može da bude slab kontakt, može da... To je generalno nepoznato. Da biste se toga rešili, postoji Ayrtonov šant. I dakle, Ayrtonov možete da nađete na Wikipediji. Ima niz zanimljivih rezultata koje je napravio u životu, a jedan od njih je i Ayrtonov šant, ali ne ovaj, nego način motanja otpornika, tako da imaju istovremeno malu parazitnu induktivnost i parazitnu kapacitivnost. To se zove Ayrton, pa ima još nekog koautora na tome. To je Ayrton Perry Weinberg. Dakle, to je ovaj članak. Dakle, gde možete da nađete kako se motaju žice da imate istovremeno malu induktivnost i malu parazitnu kapacitivnost. Možda vam je to malo advanced topic, ali oni koji budu slušali elektromagnetiku možda će im biti zanimljivo. Dakle, da vide kako možete da suzbijete parazitnu induktivnost otpornika bifilarnim motanjem, ali tada dobijete veliku parazitnu kapacitivnost. Pa onda kada treba da napravite trade-off, postoji Ayrton Perry način motanja otpornika. E sad, evo nas. Dakle, šta je moj cilj? Šta je moj problem? Moj problem je ovakav. Ja imam instrument koji ima struju punog skretanja kazaljke i nula. Ima nekakvu unutrašnju otpornost koja je kompenzovana, nekompenzovana, ne interesuje me, bitno je da ja znam da je ta unutrašnja otpornost termalna. To je to. Verovatno je kompenzovana, možda i nije, ne tiče se, nije mi to sad bitno. Bitno mi je da je ona nepromenljiva, da je ja znam i da je nula ja znam. Takođe, ja imam lepu želju da napravim amperimetar koji ima opsege I1, I2, I3 do IK. Dakle, ima tih K opsega. Da li tako nešto postoji? Da, tako nešto postoji ovako. Dakle, ovde imate opsege za struju, zovu se DCA. Gde je ovde DCA? Evo ga, DCA. To su ovi opsezi i oni su 20 mikroampera, 2 miliampera, ne, pardon, počinje od 200 mikroampera, pa ide do 20 DC ampera. Dakle, od 200 mikroampera do 20 ampera, to je vrlo ovako jedan solidan opseg koji je pokriven, koliko do 10 metara. A inače, taj instrument, kada se raspadne, odnosno kada se otvori, on unutra izgleda ovako, i tu se vidi zašto je otvoren, kako su ti kontakti oštećeni. Dakle, ono što je sada naše pitanje jeste, imamo zadate te opsege, dakle ovo što sam vam rekao, od 200 mikroampera do 20 ampera, na primer, mada se taj opseg 20 ampera posebno realizuje malo drugačije, a ovi ostali do 2 ampera se realizuju na isti način, dakle, neka ovo 2 ampera, neka ovo 200 mikroampera, to je otprilike naš primer. I sad mene interesuje, kada sam zadao R0 i I0, znam ih, znam I1, I2 do IK, dakle te opsege, pune skala ko hoću, da nađem R1 do RK. Dakle, ja imam K nepoznatih veličina koje treba sada da odredim i to na neki jednostavan način. Dakle, ja imam K nepoznatih, prema tome potrebno mi je K jednačina. Dakle, ako imate 5 otpornika koje treba da odredite, da li to znači da rešavate na ispitu sistem od 5 jednačina sa 5 nepoznatih? Teorijski da. Praktično ne, to je jedan, vidjet ćete kako će to da se raspletu, jedan rekurzivni sistem, kako ćemo lako iz jednog otpornika da određujemo svaki sledeći. To je to, dakle, to je prilično interesantno. Ovo je važno zato što je vrlo, vrlo česta ispitna tema, te s toga obratite pažnje, pokušajte da razumete. Takođe, imate na sajtu program koji se zove ayrton.py, mislim da je prvo A, lowercase. Čekajte, gde mi krpa? Evo krpa. Dakle, da je to prvo A lowercase, to je za Python 2, nije za Python 3. To ću verovatno koliko večeras da prepravim na Python 3. Dakle, u pitanju je program koji vam računa otpornik i u tom Ayrtonovom šantu. Dakle, u pitanju je program koji je potpuno algoritmizovan, dakle, ne zahteva nikakvu inteligenciju, te stoga ne morate na bilo koji način da me napadate da vam dajem teške zadatke. Taj zadatak ne traži nikakvu inteligenciju, a pritom nije ni računski zahtevan, jer to neću da vam dajem, jer neću ja to da pregledam. Ok, da bi problem imao rešenje, I0 mora da bude manji od I1, dakle nemate nikakav pojačavač da merite 2 nanoampera sa instrumentom koji ima puno skretanje skala od 100 mikroampera, od I1, od I2 do IK. Dakle, to je njihovo ređenje, dakle IK, ovo poslednje će biti najveća struja. Ok, to je to. E sad, kako da pristupimo ovom problemu? Prva stvar je, čekaj ovako, hajde da mi počnemo od početka. A da počnemo od početka, kaže, neću da gledam ovaj slučaj 2, nego ću da se prebacim na najmanju struju koju mogu da merim, a to je I1.
I mene sad interesuje za to I1. Koliko je to I1? Kako ja mogu da nađem ove otpornike? Kakva veza sa njima, sa njihova sa I1? Ajde prvo da ja definišem RS, to ja sad definišem, kao suma od K jednako 1 do... Ne, nije od K jednako 1, nego neka bude od J jednako 1 do K. Ne znam kako sam u puškici pisao, vjerovatno sa J. Jeste, sa J sam pisao, to liči na mene. Dakle, od J jednako 1 do K. Dakle, od J jednako 1 do K. Dakle, RS je suma, definišem ga tako, od J jednako 1 do K, RJ. Ok. To sam definisao, daži super. Dakle, moja šema se sada raspakovala na RS ovde. Ovde mi je instrument koji ima puno skretanje skala I0, ovde mi je R0, da li sam pobrkao redosled, potpuno mi je sve jedno. I šta ja imam? Aha, ja imam ovde napon pri punom skretanju koji je V0. To V0 mi je jednako R0 I0. Ja ga definišem tako, dakle, to mi je V0, dakle, napon punog skretanja kazanja. Ok, a kolika mi je struja koja tu ide? To je struja I1. Aha. Ovde imam šant, dakle, kolika mi je ovde struja, ovde mi je V0 kroz S, tako, znam da je V0 napon punog skretanja. Prema tome, I1 je jednako V0 kroz RS plus I0. Tako? Zato što ovde imam puno skretanje, dakle imam skretanje I0, ovde je puna struja koja obezbeđuje puno skretanje, koje je I1, a ona se sastoji iz I0 i još V0 sa RS. Dakle, šta mene interesuje? Ja znam I1, V0 znam, zato što znam koliko je R0 i I0, znam koliko je I0. Dakle, ja odavde mogu da dobijem RS. Znači, RS će biti, ajde čekajte da ne izmišljam sada to u tri poteza, pa onda posle popravljam ove negramatičke, računske greške. Dakle, V0 sa RS će biti jednako I1 minus I0. I sad vam je jasno zašto I0 mora da bude ispod I1. Da ne bi ovde dobio negativnu vrednost. Prema tome, RS će da bude jednako V0 sa I1 minus I0. I to je zbir svih tih otpornika koje ja imam. Čekajte samo da se ja sada sinhronizujem sa beleškama za predavanja. RS... Dobro. V0. Dobro. Ako baš hoćete sa tim, čekajte samo da vidim kako sam, ja sam, zašto sam ovde pisao RS i ono što mene interesuje. Dobro. Dakle, cilj je otprilike da ovo V0 eliminišemo. Dakle, RS je jednako koliko je V0, to je R0, što množi I0 sa I1 minus I0. To je to. Dakle, dobili smo koliko je RS. Dakle, to sad ja već imam jedan podatak, imam zbir svih tih otpornika. Okay. To je to. Ono što piše ovde kod vas je isto to, ali je samo prepevano na drugi način. Dakle, rečeno je da je I0 jednako razdelnik napona RS sa RS plus R0 puta I1. Što je, jeli, ista stvar potpuno, međutim, nikad predavanje ne može da bude isto, svaki put ga ispričate na način koji vam odgovara. Dakle, razlika od ove do ove način je što sam eliminisao V0, zamenio sam ga u skladu sa definicijom tog pomoćnog napona, i drugo je što je ovo invertovano. Međutim, my point je, ja sam želeo da znam koliko je RS. Ok, to je prvi deo priče. Drugi deo naše priče kaže, ok, važi. Ajde sada da vidim, kad imam taj RS, šta mogu da zaključim iz ovog R2? Dakle, da imam samo otpor, samo I1 opsek. I'm done. Ja nemam ništa više da određujem. Međutim, ja imam još jedan opsek, a taj opsek, bar još jedan, koji će da se zove I2. I ja ću sad da se prebacim u opsek I2. Ovo ću da odmišljam gore. Okay. Dakle, mogu ja sada da nađem neku ekvivalentnu šemu za sve ovo. I ovo je zapravo genijalan korak. Dakle, ovo je ono što je najvažnije u cijeloj priči, što je Python smislio negde u 19. veku. Ajmo, ima li pitanja dok ja brišem tablu, to je ultra glup posao, kao što znate. Ovo sad se crni dole ispod, ja ne znam koliko vi to vidite ili ne vidite, ali ne smem da rizikujem da to što je crno koristim u...
Ovde čini mi se da mi krpa ne valja, morat ćemo da probam, samo sekundu da probam, da pronađem drugu krpu. Da probamo sa ovom, ovo se nadam da će biti bolje. Ovo? Da, ne dobro. Ovo radi posao, ono završava u mojim vodoinstalaterskim radovima. Dakle, ok, to smo završili, kraj. E sad, mene zanima ovaj slučaj koji rešavam, to je slučaj I2. Kako ću da rešim slučaj I2? Pogledajte, ja imam ovde nekakvu otpornost i to su, mogu da tretiram kao jedan otpornik. I ovo mogu da tretiram kao drugi otpornik. Neka ovo bude recimo R1 prim. Ja znam da je R1 plus R1 prim jednako RS. Ja idem da probam sada da znajući I2 odredim koliko je R1. Dakle, mene interesuje R1 u funkciji I2 i svega onog ostalog što znam. Da li mogu to da uradim u opštem slučaju? Mogu da uradim, jer pogledajte, pošto je R1 plus R1 prim jednako RS, ja mogu to da tretiram kao potencijometar. I to potencijometar koji je prikazan ovako. I sad samo da vidim gde će mi biti alfa, kako sam označio u vašim beleškama da ne označim ovde drugačije. Dakle, ovo dole će biti alfa RS, taman bih okrenuo drugačije, a ovo će biti 1 plus, 1 minus alfa. Da? 1 minus alfa. Dakle, kao što vidite, promenjene hemikalije za brisanje table, pa se sve menja, 1 minus alfa puta RS. Ok, dakle, to je to. I sad, šta imam? Ja imam šemu koja izgleda ovako. Koliko je to? Ovde je, koliko? 1 minus alfa puta RS. Ovde mi je alfa RS. Ovde mi je struja I2. Ok, ok. I ovde imam unutrašnju otpornost R0. Ovde imam instrument koji ima puno skretanje skale od unutra. Šta je ovo I2? I2, ja pretpostavljam da je struja. I to je struja I2. Da je ovo struja I2. Ili ja mogu ovo, ovde, da trenem, pošto je ovo nekakav not, ovo nikakav problem. Dakle, ja onda imam alfa RS puta I2. I ja sam to sada trenenio. Pa onda imam unutrašnju otpornost, to je alfa RS. Pa onda imam na red sa tim 1 minus alfa RS. Je li vam sad jasno u čemu što sam? Nije 1 alfa, nego 1 minus alfa. To je 1 minus alfa RS, 1 minus alfa, što množi RS. Pa onda ovde imam R0 i ovde imam instrument sa punim skretanjem I0. Aha, pazite sad ovo. Ovo je u zbiru samo jedan otpornik RS. I to je jako važno. I zbog toga se kaže da je Ayrtonov šunt constant damping. Pošto ovaj damping rezistor, ovaj otpornik koji će dovrši nekakvo prigušenje, taj redni otpornik ili posle paralelni otpornik, je uvijek isti. Dakle, na šta se meni sada pretvara ovo? To se meni pretvara šema na, evo sad ću ovde da izvučem crtu, šema mi se pretvara na alfa RS I2, to je naponski izvor, pa onda imam otpornik RS, pa ovde imam R0, pa ovde imam instrument za punim skretanjem I0. I to je moja ekvivalentna šema. Dalje znate u čemu je stvar? Dalje znate, kaže ovako, aha, ovo je tevenen, alfa RS I2, ovde je RS. Da li ja mogu tog tevenena da nortunem? Da, ja mogu tog tevenena da nortunem. I kada ja njega nortunem B, ja ću da dobijem, aha, podelim sa RS, znači dobijem alfa I2, ovde dobijem RS, ovde dobijem R0 i ovde imam I0. A je li poznata ova šema od nekud? Imali ste R0, imali ste I0 puno skretanje kazaljke, ovde je bio onaj inkriminisani napon V0 koji sam ja ostavio pa ga posle sam sklonio i meni je puno skretanje kazaljke
onda kada je alfa puta i2 jednako čemu kada je alfa puta i2 jednako i1? Zato što je prethodna šema koju sam, nažalost, ne, nisam je čak ni obrisao, evo ga, i1. Dakle, evo ga ovako, ovde uzmem i nacrtam struju i1, dakle imam puno skretanje kazanje, dakle otpornik je RS, otpornik je RS, ovde je R0, ovde je R0, ovde je I0, ovde je I0, oni su naravno swapovani, međutim to nema nikakve, zamenjene su i mjesta, što nikakve veze nema, da li je vezan na red, parazitna otpornost, pa galvanometar ili unutrašnja otpornost, ili galvanometar pa unutrašnja otpornost, pošto je ovako onako, on je to jedinstvena stvar koja je zapakovana u galvanometar. Dakle, ja sad imam da je alfa i2, dakle to mogu da odredim, taj parametar alfa, ja mogu da odredim bez muke, jednako i 1. Aha. I šta sad ja treba da uradim? Koliki je ovaj gornji otpornik R1? Dakle, alfa mi je jednako i1 kroz i2. I to vam je nužno manje od 1, zato što je ovde pisalo da je i2 veće od i1. Dobro. Šta je onda sledeći korak? Pa sledeći korak je da odredim koliko je R1. R1 je jednako, R1 je, gde je matching resistor, evo ga ovde, 1 minus alfa RS. Dakle, 1 minus alfa puta RS. Ok? A to je 1 minus alfa RS, znači R1 je jednako 1 minus, šta je alfa? I1 sa I2. I1 sa I2 puta RS. Dakle, RS smo našli. Evo ga ovde, piše koliko. A onda dobijem koliko je R1. Okay. Dakle, i to sam završio. Šta je sledeći korak? Sledeći korak je da se prebacim na otpornik R2. Dakle, spustim se ovde. I sad imam novi parametar, dakle, ovo je moglo da bude proglašeno kao alfa, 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 1 ili šta god hoćete. Ovo će vam biti onda alfa 2. I onda ćete sada da dobijete gornji otpornik. I koliki će taj gornji otpornik biti? Dobit ćete da vam je R1 plus R2, dakle to su ova dva otpornika po ovoj formuli, jednaki 1 minus I, koji? I1 kroz I3 puta RS. A koliko je R2? R2 je jednako 1 minus I1 sa I3 puta RS minus R1, a koliko je R1 minus R1? Što je jednako? 1 minus I1 sa I3 puta RS minus R1, R1, gde si? R1, evo ga. 1 minus I1 sa I2 RS. Nađite ovu razliku. Prvo što vidite, lepo, to je da se jedan i jedan skrati. Drugo, kad to sredite, dobit ćete da je R2 jednako minus minus, to će počinjemo sa I1, sa I2, minus I1, sa I3, puta RS. I to je vaš R, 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 R. R2. Ok, samo sekundu da obacim pogled. Jeste. Dobro. Znate kako ide dalje? Dalje sledeći otpornik će vam biti isto tako. Samo što neće biti 2 minus 3, nego će biti opet. Mogu sam da izvučem to i 1 pred zagradu svima, međutim, ajde nema veze. Samo da obrišem ovo dole. Dakle, ova hemikalija za brisanje je zaista fantastična, kao što vidite, cure slova, međutim, onda posle to sve što su iscurilo slova razmaže krpa. Ali šta će, tehnologija se tokom semestra usavršava, neke hemikalije dobro brišu, neke ne brišu. Dakle, šta je R3? R3 će vam biti jednako I1 sa I3
3 minus I1 sa I4 puta R S i tako dalje. I u opštem slučaju ćete da dobijete da vam je RJ jednako, ja mogu da izvučem I1 pred zagradu, zato je, neću da izvučem, ja mogu da izvučem, ajde da bude I1, što množi. Onda će da bude 1 kroz IJ minus 1 kroz IJ plus 1 puta RS i to sve tako dok ne dođete do poslednjeg otpornika. I to je to. To je cela priča i poslednji otpornik RK će nam biti jednak I1 sa IK puta RK. Dakle, to je ono što je puta RS, pardon, ne puta RK, nego puta RS. I to je ono što vam je ostalo, što nemate šta da odredite više. I na ovaj način se kroz rekurziju, kroz pametan pristup rešavanju problemu, komplikacija koja je matematička kompletno reši. Dakle, jednostavno nemate nikakav problem više sa matematikom. Dakle, kako se to računa, imate na sajtu. To na sajtu traje sve sa slikama 2,5 strane. Dakle, ne, da, 2,5 strane. Dakle, za 2,5 strane vam je taj algoritam prikazan. Vrlo često pada na ispitu računanje šanta. Obično to računanje šanta završava sa k jednako 4 ili k jednako 3. Dakle, to su primeri koje treba da očekujete. Dakle, to su primeri ispitnih zadataka, su ja vam dam neke vrednosti struje, dam vam neko je 0, dam vam neko je 0. Treba da rešite, odnosno da odredite kakav je Ayrtonov šant. To je to. Sad bih ja vas pitao, imali pitanja i da li je ova rekurzija jasna? Nažalost, nema vas ovde, ne možemo da obavimo to interaktivno. Ako imate neki problem, pošaljite mail i pitajte mail. Ok, sad ja moram ovu tablu da obrišem. Ja ću sad da obrišem tablu, ali ću da napravim pauzu da ne bismo trošili vreme na to. Ok, nastavljamo posle pauze. Naša sledeća tema na obrisanoj tabli je ometar. Dakle, zašto vam sada pričam o metar? Zato što je to još jedan DC instrument. I to je instrument za merenje otpornosti, ali ja sam planirao nešto čak i da vam pokažem, međutim, taj ometar je poslužio da potkajluje onaj mikroampermetar koji sam koristio, dakle, da ne padne, on je podmetnut ispod, čekajte ovako, ovde mu je plus, ovde mu je minus, dakle, taj ometar je nešto što meri električnu otpornost, evo ga ovde, i on je ovde u digitalnoj verziji. Ta digitalna verzija ima takozvanu pištaljku, ta pištaljka je ovo. Dakle, to mi je provera da li imate kontakt ili nemate kontakt, i onda ne morate da gledate šta je on za pištaljku kada je otpornost dovoljno mala. Naravno, ne morate da ga stavite na pištaljku, možete da ga stavite na merenje otpornosti, i otpornost ovih žica otprilike, kao što vidite, nekih 0,1 ohm. Ok. To imate i u analognoj verziji, i ta analogna verzija, uglavnom, ni kod jednog avometra, odnosno amperovoltometra, u laboratoriji neće da radi. Zašto? Zato što zahteva bateriju, a te baterije su davno potrošene. Dakle, šta nas sada zanima? Mene prvo zanima gde je flomaster, ja vam je u džepu. Dakle, kako možemo da merimo električnu otpornost? Električnu otpornost ne možete da merite pasivnim instrumentom. Dakle, potrebno je da pustite nekakvu struju, da prikačite na neki napon taj otpornik koji merite i da vidite kolika će biti struja. Dakle, ili prikačite napon pa merite struju, ili prikačite struju pa merite napon. Ono što je nama lakše jeste da prikačimo napon. I kako ćemo mi sada da napravimo ometar? Ja ću ovde da stavim ampermetar. Taj ampermetar će imati nekakvu unutrašnju otpornost R0, dakle ja ću da nacrtam galvanometar, a posle ću malo da unapredim taj model. Dakle, to će biti R0, ne, ajde neka bude to RA. Neka bude otpornost ampermetra, zato će da se zove RA. Vidjet ćete posle zašto. A ovde će mi biti struja punog skretanja i nula. Dakle, ovo i nula je skretanje pune skale. To, i sad ja hoću da merim otpornost. Kako je da merim otpornost? Ja moram ovde da zakačem nekakav izvor za napajanje. To neka bude baterija koja ima elektromotornu silu E. I ovde ću da stavim dve buksne, gde ste videli da sam stavio pipalice, ono crveno i crno, i ovde će mi biti prikačen otpornik RX. Ok, ovo je baterija, toj bateriji je ovde plus, ovde je minus, ima elektromotornu silu E, ona će da pogura struju u ovu stranu I.
I kad pogura struju u tu stranu I, ta struja I će da napravi skretanje kazaljke koje je alfa I kroz I. A možete da kažete da je alfa jednako I kroz I puta 100%, osim toga ovo je I nula. Dakle, puta 100%, ako hoćete alfa da izrazite u procentima. Dakle, ovde vam se alfa nalazi između 0 I 1, a ovde vam se alfa nalazi između 0 I 100%. Dakle, to je način kako mi generalno karakterišemo instrumente sa pokretnim kalemom, odnosno galvanometre, kako pokazuju kako je njihovo pokazivanje. Okay. Međutim, to je ono što se događa kada je struja I jednaka I nula. Hajde vidimo kolika će struja tačno da bude. Struja će tačno da bude ovolika. Dakle, struja I je jednaka E kroz Rx plus Ra. Dakle, E kroz Rx plus Ra. Dobro. E sad, no big deal, tako. E sad, šta ću ja da uradim ovde? Ovde ću ja da uradim nešto što bi matematičari rekli, jasno se vidi očigledno, međutim nije očigledno. Ono što ja hoću da napravim jeste da u slučaju da mi je Rx šlus, da je kratak spoj, dakle, u slučaju da imam kratak spoj ovde, dakle, evo kratak spoja, hoću da struja I koja prolazi ovde bude baš I nula. Dakle, da imam, kad imam kratak spoj, tad mi je najveća struja koju mogu da dobijem u kolu, baš I nula, da iskoristim skalu kompletno. Ok, to znači da mi je E kroz Ra, zato sam bi nazvao Ra, jednako I nula. Odavde ću ja zapravo da odredim da je Ra jednako E kroz I nula. Dakle, na taj način sam izabrao unutrašnju otpornost. Kako sam ja mogu da dobijem tu unutrašnju otpornost? Pa izaberem E, imam nekakvo R0, pa to R0 plus neko R malo A će da mi da veliko Ra. Dakle, ja dodam otpornosti koliko mi treba za datu bateriju E da dobijem u kratkom spoju struju koja protiče I nula. Ok. Ako sam to uradio na taj način, dakle, ovo Ra, my point je, da se Ra sastoji iz dva otpornika, jedno je R0, to je unutrašnja otpornost galvanometra koju ne možete da izbegnete, I R malo A, to je redna otpornost koju sam ja dodao. Ona može da služi za kompenzaciju, ona može da služi za šta god hoćete, ali to je dodata otpornost koja povećava unutrašnju otpornost do vrednosti Ra. Skretanje pune kazaljke je na kratkom spoju, odnosno I0 je jednako E kroz Ra. Sljedeći korak je da podelim sa Ra. Dakle, dobijem ovde E kroz Ra, a ovde dobijem 1 plus Rx kroz Ra. Ok, znači. E kroz Ra je, kako mu ime kaže, kako mu definicija kaže imamo, sa 1 plus Rx sa Ra. Kad ja to podelim sa I0, ja dobijem da je alfa, koji je jednako malo I kroz I0, jednako 1 sa 1 plus Rx sa Ra. A, super. I ovo mi kaže koliko mi skreće kazaljka u funkciji Rx. Dakle, Rx je nepoznata otpornost. Ra je nešto što bi idealno bilo čvrsta vrednost, etalonska vrednost. I ta etalonska vrednost, sa njom se poredi Rx. Dakle, ja mogu da uzmem, da definišem da mi je x po definiciji jednako Rx sa Ra. Dakle, to je neki neimenovani broj, kažem, Ra mi je fiksno, baš me briga, znam koliko je, i ja imam da mi je skretanje alfa jednako 1 sa 1 plus x. Aha, super. Čekajte polako, koliko je alfa u slučaju da je x jednako 0? To je jednako 1. Kao što sam rekao, kada imate kratak spoj, da je Rx jednako 0, imate puno skretanje kazaljke. A alfa od x teži beskonačnosti, je jednako 0. Ups. Ovo znači da je naša zavisnost alfa od x, dakle, ovde će da bude alfa, ovde će da bude x. Dakle, kada je x jednako 0, alfa je 1. Kada je x jednako 1, alfa je 1 polovina. Kada je x jednako 2, ovde je jedna trećina, 2, i dalje znate, skala je nelinearna. Dakle, imate nelinearnu skalu za čitanje otpornosti. Dakle, vi naravno možete odmah odavde, to je ono što ja ne volim da radim, dakle, kažete, aha,
Znači, 1 plus x je jednako 1 kroz alfa, odakle mi je x jednako 1 minus alfa sa alfa, odnosno Rx kroz R ampermetra mi je jednako 1 minus alfa sa alfa, odnosno Rx na osnovu očitavanja je Ra, etalonski otpornik 1 minus alfa sa alfa. Dakle, ovo mi je rešiometrik, dakle, to vam meri zavisnost, kaže vam koliki je Rx u odnosu na Ra. Ok, to je to. To je ono što možemo da dobijemo. Skala je nelinearna. I skala je takva da vam pokriva ceo opseg. Ona vam pokriva od nula do beskonačnosti otpornosti. Ok, to je to. I kako to izgleda? To izgleda ovako. Dakle, imate ohmsku skalu. Tu ohmsku skalu vi nećete moći ovde da vidite, za to služe laboratorijske vežbe. To piše gore ohm. Skroz desno je nula. Skroz levo su nekakvi kiloomi ili tako nešto i to je to. E? Međutim, to nije dovoljno dobro. Zašto nije dovoljno dobro? Zato što skala ovde vam se pri uglovima koji su relativno mali, kada netačno meri ampermetar, a za to morate da se setite pojma klasa tačnosti. Zašto se ne sećate pojma klase tačnosti? Zato što još nisam predavao klasu tačnosti. Dakle, klasa tačnosti vam kaže da ono što možete kod ovih analognih instrumenata da zadate jeste apsolutna greška. Dakle, ako je apsolutna greška ovde ovolika, dakle, po alfa, to je mala varijacija otpornosti. Dakle, ta varijacija otpornosti je ovolika. Ali ako je ista tolika apsolutna greška ovde, vaša varijacija otpornosti je suviše velika. Zbog toga, dakle, ako zadate vam je, ako kažete, ja mogu da merim samo u granicama apsolutne greške koja je tolika i tolika, ta apsolutna greška ovde ne znači puno, ali ovde znači puno. Zbog toga se ovo obično ukrašava. Međutim, to ukrašavanje moramo prvo malo da sredimo. Dakle, prvo, jednačine ste sve upamtili. Dobro, to je upamćeno. Sledeće sad. Ja ću sada samo, šta kaže vreme? Ups, jo, zaboravio sam da uključim sat, pošto sam napravio pauzu. Vreme kaže 42 minuta, što će reći 42 i... Dakle, imam još 10 minuta. Dakle, šta je sledeća tema? Sledeća tema je sledeća šema. Dakle, ovo sredstvo za čišćenje je zaista fantastično. Toliko zaprlja krpu da je to nevjerovatno. Dakle, ima tu, ima materijala u ovim flomasterima, ne može se kašati. Sredstvo za čišćenje, inače 96% alkohola, tako da verovatno ću, kako idu predavanja od udisanja alkoholnih isparenja, od brisanja table, da počnu da lupam gluposti. Šta je sledeća tema, Mara? Prvo, ova ovde baterija je izlatala. Dakle, da ovaj avometar koji sam vam pokazao, na kom je ometar, uzmem i primerim u konkretnom slučaju, napravim kratak spoj, najverovatnije bi vam rekao da je otpornost tog kratkog spoja beskonačna zato što baterija više ne funkcioniše. Dakle, ovaj rad se obično sastoji iz nekoliko otpornika. Dakle, prvo što imate, imate unutrašnju otpornost ovde, R0. Od toga ne možete da pobegnete. Onda, možda imate, a možda i nemate, R kondenzaciju. Dakle, možda jeste, možda nije. A ono što svakako imate je zero adjust. I to mi je potencijometar. Ovde negde verovatno postoji taj zero adjust potencijometar. Samo bi ja trebalo da ga nađem, jer sam davno zaboravio gde je taj zero adjust ovde. Ovde ne jedan, ovde imate nekoliko zero adjustova. Dakle, ovde imate tri zero adjust potencijometra. Zašto imate tri zero adjust potencijometra kod finog instrumenta? To mi nije palo na pamet da vam ispričam, to ću da vam ispričam ovako uzgred. Zapamtite samo da taj fini, skupi instrument, znači to je jako skupi instrument dok se proizvodio bio, reda 1000 evra, a sada ga naravno niko neće kupiti jer ja dobijem ekvivalentan instrument za 500 dinara kod Kineza dole 27. marta. Dakle, zero adjust služi za podešavanje mora. Zato što ova baterija ima E koji je promenio. Pa ovaj zero adjust, koji ćemo da zovemo R0, neka bude tako, je tu da bi kompenzovao varijaciju E.
I onda vi uzmete i napravite kratak spoj i podesite te zero adjust da imate puno skretene skale. I tu podesite nulu otpornost. Dakle, zato se zove zero adjust. Okay. To je jednostavno. Pretpostavimo sada da se ovo E mnogo ne menja. Pretpostavimo sada da se ovaj RZ mnogo ne menja. I da ja mogu na neki način, mi treba sada da promenim skalu. Dakle, ovu skalu hoću da recimo, ako mi se ovde nalazi blizu beskonačnosti, ako su mi ovde 10 kiloma, a ovde mi se nalazi, na primjer, 100 kiloma, hoću da to malo spakujem na levu stranu. Hoću da na neki način promenim skalu. Kako mogu da promenim skalu? Mogu da promenim skalu neka ovde bude 100 kiloma, pošto je nelinarna skala. Dakle, kako ja mogu da promenim skalu? Šta ja mogu da uradim? Pa ja mogu da uradim sledeće. Ja sam imao da mi je skretanje, gde je skretanje? Jer mi je Rx jednako Ra, 1 minus alfa sa alfa. 1 minus alfa sa alfa neću da menim, ali ću da promenim Ra. Dakle, ako imam Ra u varijanti 1, to je puta 1. Ako mi je neko drugo Ra, onda će da mi bude puta 10. Ako mi je neko treće Ra, to će mi biti 100. Evo, to puta 1 puta 10 puta 100, to su tri opsega na ovom finom instrumentu. Dakle, kako se to postiže? Pa postiže se tako što imate Ra koji se menja. Kako ćete da dobijete Ra koji se menja? Ra koji se menja dobijete tako što ovde za jedan opseg stavite ništa. Dakle, ako ništa. Čekajte, nisam to lepo nacrtao, sve ću lepše da nacrtam. Šta kaže vreme? Da, naravno. Pošto sam konstatovao da nisam uključio štopericu, i dalje. Tako da, to je to. Pa ćemo onda da dodamo još jedan otpornik za opseg koji je puta 10. Ovo će da bude puta 100, a ovaj koji je najmanje osetljiv će da bude, ja mislim, puta 1. I ovde imate preklopnik koji to prebacuje i ovo prebacujete ovde. To je to. I sad, šta imate u tim situacijama? Pa imate to da imate Ra 1, pa onda imate Ra 1, Ra 10, što je jednako 10 Ra 1, i da imate Ra puta 100, što je jednako 100 Ra 1, a to postižete dodavanjem ovih otpornika. I ništa više. Dakle, kada vam je najveća unutrašnja otpornost ampermetra? Dakle, šta je Ra? Ra je od vašeg ampermetra unutrašnja otpornost. Ovo E vam je ekvivalent onog V0, one vrednosti napona koje vam tera vaš ampermetar u maksimumnu struju. Dakle, ne u zasićenje, nego tera do maksimuma, puno skretanje kazaljke. I sada sa promenom ovih otpornosti, ja mislim da izgleda ovako, dakle, puta 100, dakle najveće skretanje imate kada ima najmanje šantiranje. Tako, to je to. Dakle, mislim da sam ovako, alternativa je da je obrnuto, međutim mislim da sam dobro postavio da ne pišem sada jednačine. Dakle, na ovaj način, pod pretpostavkom da vam E radi posao sa RZ, da nije velika varijacija, možete da merite na tri opsega, na puta 1, puta 10, puta 100. Ja sam viđao puta 1, puta 10, puta 100 i viđao sam negde puta 1000. To ima jedna posebna firma koju neću imenovati, koja pravi takve megaometre. Dakle, to je to. I to je ono što možete da dobijete i na taj način može da se meri električna otpornost. Dakle, jedino što možda grešim jeste ovo puta 1, to je za najmanje otpornosti, dakle, da, za najmanje otpornosti je najveće struje, to je to, u redu. Dakle, to je cela stvar. Pitanje, zašto imate tri zero adjusta kod avometra? Avometar možete, avometar se zove avo, amper, volt, ohm, meter. I možete da ga nađete na Wikipediji. Do kad je proizvođen, kako je proizvođen, to su bili jako dobri, kvalitetni instrumenti, ali je njihovo vreme prošlo. Oni su se pravili do skora i bili su vrlo ocenjeni, međutim, kažem, bez obzira na to, suviše su skupi bili da bi izdržali konkurenciju. Dakle, avometar
Bez obzira na to, digitalni instrumenti rade manje više na istom principu, o čemu će još malo biti priče. Dakle, šta sam htio da vam kažem, zašto avometar, što je bila poenta, zašto avometar ima tri kompenzacije? Avometar ima tri kompenzacije zato da na svakom opsegu možete precizno da postavite kompenzaciju. Ja verujem da su te kompenzacije reda, da ovde imate nekakvu konačnu otpornost, da vam gore nema kompenzacije, dakle, ja pretpostavljam da ovde nema kompenzacije, tako, a da ovde imate prvu kompenzaciju, ovde imate drugu kompenzaciju i da ovde imate treću kompenzaciju. Međutim, to nije uobičajeno rešenje. To je verovatno ako hoćete da isterate veliku preciznost. Dakle, ovo je pod znakom pitanja da li je to zaista tako. Uobičajeno rešenje je ono kako sam nacrtao gore, a zašto je to uobičajeno rešenje? Zato što sa jednim potencijometrom, sa jednim promenljivim otpornikom, možete da rešite sve opsege. Kako možete da rešite sve te opsege? Pa vrlo jednostavno, čekajte samo da obrišemo ovde otpornik, koji najverovatnije ne postoji, ovde mi je puta 10, ovde mi je puta 1. Kako možete sa jednim Zero Adjust RZ da to podesite? Pa vidite, zato što kad ovde vežete kratak spoj, šta se desi? Dakle, imate da su vam ovi opsezi bitni ili nebitni. Pa oni teorijski jesu bitni jer će oni malo da opterete ovu elektromotornu silu zbog unutrašnje otpornosti. Međutim, ako zanemarite unutrašnju otpornost, vi kad prikačite E kroz kratak spoj, taj E vam dođe plus, nezavisno od položaja ovog, ovde, minus vam dođe ovde. I sa ovim RZ, za sva tri opsega, sa jednim potencijometrom, možete da adjust zero, da podesite nulu. Međutim, to nije baš idealno za sve ove ostale, zato što amperometri neće biti baš idealno baždareni, zato što RZ malo zavisi od promena elektromotorne sile. Dakle, ako je elektromotorna sila baterije manje više dobro definisana, dakle, ako je manje više stabilna, onda će ovo RZ biti manje više stabilno. To manje više stabilno kad se poveže na red sa dva otpornika koji su stabilni, je sasvim prihvatljivo za merenje otpornosti. I na ovaj način rade vaše opetre. Šta je poenta ovoga? Poenta je da vidite kako se prave instrumenti sa nelinearnom skalom. Da vidite kako je opet merenje jedne električne veličine, to je električna otpornost, svedeno na merenje jačine električne struje. Jer smo imali ranije kako smo merenje napona sveli preko rednog otpornika, što sam pokazao eksperimentalno, na merenje jačine struje. Ovde smo uz pomoć jednog izvora za napajanje neke baterije doveli do toga da možemo da merimo i otpornost pomoću instrumenta kome je glavna dužnost da meri jačine struje. Ono što nam je ostalo jeste pitanje merenja neizmeničnih veličina. I to je tema za sledeći čas. Šta kaže vreme? Pa, dobri smo, nisam puno probio termin.